Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Dobar dan, ja sam Lazar Šijak iz sastava The Mothership Orchestra i pozdrav svim slušalcima Rock Radio. The Mothership Orchestra konačno na Rock Radio, pa Lazare, dobrodošao. Evo, ej, sad dobro, ovako... dobro jutro u stvari. Da, nekome tebi dobro jutro, nama dobar dan. Da, definitivno tebi je dobar dan i slušalcima je vjerojatno dobar dan. Pa kako kojim? Neko se tek sad probudio. Njima mašemo, evo. A eto tako. Ćao slušaoče i gledaoče koji si se sad probudio. Lazare, ja moram da te pitam jednu stvar. Mothership Orchestra je band koji čas je tu i stalno nešto radite, pa onda vas na duži period nema, pa uope, evo vas opet, živite na različitim mestima, to stoji. Da, definitivno. Ali ja verujem da to nije jedini razlog. Pa nije, to ja i pričam, mi smo, na primjer, imali to nekakvu pauzu, to je 2015. 2016. relativno, tako da je, jer smo se malo zamorili jedni od drugih, otprilike. A jel da? Da, kao u braku, otprilike, da, kao u braku. Ja, kako dođe do te svađe, kao, aj pravimo pauzu, mislim, ja znam kako to ide u muško-ženskim odnosima, ali kako to ide u bendu? Pa ono, jedni drugima malo dosadimo, pa se onda odmorimo jedni od drugih i u principu nas trojice smo tako odlučili i onda smo se malo odmorili jedni od drugih i eto sad smo se vratili ponovo u igru, da tako kažem, sa novim bubnjarima. Onda ljubav procveta posle takve pauze. Da, definitivno, kao podgrijana sarma je. Podgrijena sarma je najbolja sarma, mada ja volim i hladnu, da se razumemo. Da, ali ovo je podgrijena, bukvalno koja je ono kao... U vašem slučaju, hladna sarma su ove stare pesme, ali ova podgrijena znači da se sad i nešto novo rađa, neko novo mešano meso, pirinač. Da, ali ljudi svi koji su i bili na našim koncertima, već mi od 2011. sviramo brdo novih pesama kojih nema na nosačima zvuka, tako da otprilike mi negde sad imamo možda... Nije možda, nego definitivno o pesama za dva nova albuma, recimo. A hoće li oni ikada izaći? To naravno je pitanje. Naravno da hoće. Eto na jesen, otprilike. Jel da? Znači radi se na tome. Da. Pa mi smo umeđu vremenu... Pa dobro, podgreva se još samo da prokuva da. I to je to. Mi smo dok je bila i ova pauza naša sviračka, mi smo umeđu vremenu izbacivali singlove, neke koji su kao snimljeni bili, pa su malo zaostali, jel tako? Mislim, ne zaostali u razvoju, nego su, nisu objavljeni na vreme, tako da smo mi već imali tri singla u ovih sadnjih dve godine. A to uskoro će i novi. Dobro, ajde, očekujemo i taj nosač zvuka ili bar digitalno da čujemo to novo izdanje, te pesme da saberete na jedno mesto, mada to možda i jeste negde čar tih koncerata, što ćeš čuti nešto što ne možeš da preslušavaš posle kod kuće. Tako je. Ali mada ljudi koji, otprilike mi imamo nekakav krug ljudi koji, pa recimo njih 20-30, to nije baš širok krug, ali je dovoljno dobar, koji znaju. Mahom svi znaju te pesme nove koje nisu izašle nigde. Dobro, ali to je onaj prvi red koji prvi i drugi red koji pokreće sve one iza. To je animiraj. To je front row. To je uvek je dobro imati front row crew. Ne, to nisu oni što puše i dođu na koncerte i pričaju. Znaš što mi je kao ono... Bar pričaju tiho. Poštuju mi tu publiku. Ne, pričaju uopšte. Viš, fokusirani su. Tako je. Znači ti ih potpuno očaraš sa svojim drugarima. To je super za videti uvek. Ja moram da ti pitam jednu stvar. Mislim, svako ko je čuo Mothership Orchestra bar jednu pesmu ili bar vas negde usput video na nekom nastupu, kada vas čuje i spazi, vi ko da niste band, ne iz Beograda, nego ko da niste band iz Srbije, ko da niste sa Balkana, nosite neku emociju koja je više onako... Ja ne znam, ajde. Kao da stiže sa zapada, iz nekog lepšeg sveta, uređenijeg i mirnijeg, ako ništa drugo. Ako mene pitaš, svaki band koji radi ovde treba da se bavi punkom, mislim, ako mene pitaš. Relativno, tako je vreme sada. Da, ako uzmemo u obzir sve okolnosti u kojima živimo i stvaramo, jel da? Ali vi ste se okrenuli potpunoj čistoj emociji i ljubavi. Da, ljubavi. Ne, uvek ta pitanja me teraju na rodoljublje, mislim, ja ga nemam toliko, ali ne vidim zašto neko ko svira nešto ne bi bio iz Srbije. Ne, ali kažem, zvuči drugačije, prosto nije kao da niste odavde. Znaš, ono kao kad čuješ, ne znam, koga čuješ Noela Gallaghera, mislim, znaš odakle, mislim, prosto on zrači tom energijom i da ne znaš biografije. Ne bi se klavio baš po njegovom akcentu, ne bi nikad rekli da je iz Manchestera, nego već da je negde kao srednja radnička klasa londonska. Ako ćemo tako pošteno. Ali je Britanija? Da, definitivno. Eto. Pa dobro, ja sam izvesno vreme živeo tamo i mi smo otprilike porasli na takvoj vrsti muzike.
relativno sličnoj, pa smo se malo posle kao raštrkali, jeli, u raznoraznim pravcima, pa verovatno da ima nešto i do toga. Da, pa moguće, moguće. Ali hvala vam što širite tu divnu emociju i te divne priče, jer nekako ljubavi nikad dovoljno i uvek je fali i trebaju nam bendovi koji će to da nadomeste, definitivno. Da, samo nisam dovršio apropo toga da smo mi jedini, kao ili jedni od retkih. Ima puno taj kompletna ta scena koja se razvijala od 2005-2006, recimo, koji su naši savremenici, ili tako, savremenici. Dakle, bendika, recimo, i oni isto zvuče poprilično, evo kao što si ti rekla, tako zapadnjački, jel tako? Pa tako imaš sad, recimo, u zadnjih koliko, 5-6-7 godina, pojavio se i Stray Dog. Mhm, Ana Ćurčin. Tako Ventolin. Je. Tako je. Jeste, Ventolin, ali... je već, on je, Ventolin dobro, je dugo stari postoje, da, tako je. Ali nekako i ta Amerikana indie scena, mislim kako se ona, jel, nekako definišemo, da ja ne volim te definicije generalno, ovaj, nekako kakva mi muzika i emocija, takvi ste i vi, ono, generalno nenapadni, i onda ne možemo baš često da čujemo nešto o vama, nisu to bombastične vesti, zato morate češće da dolazite na Rock Radio, ne, da malo podsjećamo ljude da ste tu i da radite. Ne može da se krijemo od javnosti. Dobro, da, to je trebalo da mi kažeš pre nego što smo se snimali. Ništa, ništa, ugasite sad, gotovo, on se kriča. Šalim se, hvala ti što si došao, hvala i tebi. Ne samo zato što smo malo porazgovarali o planovima i saznali da će The Mothership Orchestra imati novi album na jesen. Uhu. Da, i bit će nas u narednih meseci, bit će nas, planira se nešto kao, vrlo vjerojatno je neka inostrana turneja. E? Da, i planiramo nešto malo po Srbiji. Šta i znači po regionu. Inostrana turneja inostrana za bende znači Srbije? Inostrana znači od dakle Italija, Holandija i što već. Opa. Po Evropi, mi smo već i svirali u Holandiji. Aha. I totalno je bilo dobro. Ima ta jedna čudna stvar, to je bilo 2012. i postala grupa Snow Apple koja je svirala ispred nas, i međutim Snow Apple je odjednom sad eksplodirao, i za ljude koji slušaju taj zvuk, jel tako, i koji vole taj zvuk, mogu slobodno, eto ja preporučujem, to su tri divne dame, ali one već imaju te kao turneje Amerika, Meksiko, Japan i šta već. Jel tim divnim damama palo na pamet da povedu na svoje turneje ove divne momke iz grupe Mothership Orchestra, ne? Pa da se ne želim sad, da, znaš kako imaju problemi sa turnejama u Americi i da, da, birokratije. Tako je. Birokratije. Ne te birokratije, nego bukvalno... A i birokratije. Birokratije, da. Koja se zove viza. I sošpa, što tako bi rekli, je. Da. Pa dobro, muke naše. A dobro, nisu muke, ćete... možda su i slatke, ne mora se dugo putovati. Ovako je sve na 2 sata. Pa eto, vidiš. E, vidiš kako ti uvek imaš taj nekako lepši pogled na svet. I ja se mnogo radujem što će taj pogled na svet da bude nekako uobličen i u live studiju Rock Radija. Čućemo tebe. Ben nije mogao da dođe, raštrkali su se, šta da radimo, ali ćeš ti akustično, što se meni opet dodatno dopada, da nam izvedeš 3 numere Mothership Orchestra. Da, i prije ću izvesti jednu koju mi nismo nikad izvodili, otprilike negde nju sad ispremao. Kakav slatkiš, kakva poslastica. Koje 3 pesme ćemo čuti? Evo sad ja razmišljam, znači definitivno bit će ta koja se zove New Year's Eve, bit će Stupid Summer Song, i treću ćemo razmisliti u narednih par minuta dok odsviram te 2. Ajde, ajde, da te čujemo, i hvala ti još jednom što si došao. Hvala tebi puno i pozdrav svim slušalcima. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.